Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što smo se radovali ovog popodneva mi u Pirotu. A naravno verujem da je bilo predivno u slučionici posle utakmice i kod vas tamo u Svilajncu. Jeste, momci su zaslužili zaista sve čestitke po nekomarnim uslovima za igru. Stvarno je bilo, bilo je pakleno danas, jako teško za igru. Ja mislim da su izmenili na terenu 41 stepen. Tako da zaista zaslužuju sve pohvale i za igru i za požrtvovanost, za borbu i mislim da smo stvarno zasluženo osvojili tri gole. Ono što se videlo u prvom poluvremenu, ja sam to napisao, zamislio sam vas tamo na centru igrališta kako držite javni čas iz fudbala. Radnički je prvo poluvreme odigrao po mojoj oceni najbolje od kako ste se vratili. Pa dobro, drago mi ako tako mislite, ja sam ono što kažem još vruće glave, pa ne mogu možda onako da analiziram skroz objektivno bi pogledam snimak malo, ali mislim da ste u pravu da je prvo poluvreme bilo jako dobro, kao i Jagodin što je bilo dobro. Dali smo gol isto na vreme, što kažem, pred kraj prvog poluvremena. Dogovorili se u drugom poluvremenu da nastavimo isto, da probamo da uzmemo posed. Međutim, protivnik nas je malo naterao na malo presniju igru, počeli su da preskaču, da igraju tim dugim loptama, onda smo i mi ušli u tu njihovu, taj njihov način igre malo, ali generalno mislim da smo držali sve pod kontrolom, sem tih nekih dugih lopti i uočenih sa boka, mislim da nisu posle pravili veći problem. Oni su vam u prvom poluvremenu, rekao bih, olakšali igru jer su stalno pokušavali dugačkim loptama, preskakali sredinu terena, vaši igrači su ih čekali, jeste bilo tih kornera, ali korneri na kraju ne donose golove kada se sakupe. Jeste, oni su ta prava domaćinska ekipa, odgovoren i taj ambijent, malo manji teren i onda oni koriste tog njihovog centarfora, od dobrog tog igrača Bočnog Stojanovića, imaju te dobre ulaske, te neke lateralne kretnje koje dobro rade i kažem, tu smo jedino mogli da imamo neki problem kao što smo imali u drugom poluvremenu jedan period, ali generalno, kažem, dobro smo to isparirali, imali još prilika, štete što nismo na vreme rešili drugim golom da bude sve još mirnije, ali sve jedno pobjeda se računa isto na 1-0 i sa 3-0. Upravo tako, taj drugi gol ili treći bi omogućio se igra mirnije. Još jedan detalj hoću da izdvojim, a to je da ste u drugom poluvremenu napravili izmene, promenili mesta nekim igračima, što je zaista bilo na neki način karakteristika trenera koji razmišlja. Vratili ste Đurovića na poziciju beka, Neca Mančić je pomagao iza, tako da ta leva strana gde igra taj Zlatković, Zlatanović, kako se zove, broj 10, nisu mogli da rešavaju probleme. Pa jeste, dobro, to su već neke taktičke stvari, ne bi previše ulazio u detalje, ali dobro ste primetili, videli smo njegov problem defensivni, na tom desnom beku mi imamo Stojanova, dete koje je još neiskusno u toj nekoj defensivnoj igri, da kažem, pre svega, on je sa loptom zaista odličan, ali smo videli da imamo tu problem. Radili smo iskusnijeg Đurovića koji mogu tu da parira i skokom i dvojili te neke pozicije sa Nemanjom Mančićem, tako da smo i to uspeli da zatvorimo posle ulaskom ovih drugih igrača, da malo to osvežimo, da budemo još stabilniji onako defensivno i da probamo iz nekih oduzetih lopti da ugrozimo protivnika. Tako da kažem, imali smo još tih nekih prilike situacije da nam je falio taj zadnji pas, da nam je falila bolja tranzicija te lopte, tačniji pas u završnici, da privedemo utakmicu još mirnije. Ja nisam video do sada u vaše vreme ovo sad, da su toliko klizećih startova, da je toliko borbenosti bilo kao što je bilo u drugom poluvremenu i ovi momci koji su ušli u igru, dakle sve čestitke za postavljenu igru, čestitke za igru i čestitke za veliku borbenost na 40 stepeni. Hvala vam, pre sve hvala ime igrača, oni su najzaslužniji za uopšte svoje rezultate i za sve što se pruža. Znači, bez njih ništa ovo ne bi vredilo, znači momci su shvatili prvog dana rade maksimalno. Uče da se takmičimo, što insistiramo od prvog dana i od prve one prijateljske pripreme utakmice, gde smo olako primali neke golove, insistirali smo na treningu, na tim nekim ispravljanim tih nedostataka naših i sad to ide u nekom dobrom smeru da budemo jedna prava takmičarska ekipa.
I još jedna čestitka za kraj. Pogledajte tabelu. Izgleda predivno, Radnički je prvi. Hvala vam lepo i srećan put. Hvala, veliki pozdrav. Prijatno.